Drugari, desilo se puno stvari u međuvremenu. Ovako. Van kamere, kako se zove, još pre nego što sam pripitao Vajverine, zaboravio sam kažem, umrli su Alisa i Ricky, ja totalno zaboravio u prošlu i pretprošlu epizodu to da spomenem. Nemam pojma zašto. Šuntav sam skroz. I također van kamere, pripitomio sam novog Pera Detlića. I dok sam njega pripitomljavao, pripitomio sam novog Argentavica, dečka od Haley. Znam, vidi kako je lep. Krenuo da kažem ružan, a u stvari lep je. Vidi ga. Lep si! Imaš lepe boje, samo što umjesto da si smeć trebao da se budeš crn, bio bi lepšo, nema veze. To, level 26 je loše, ovo ono, izlovevat ćemo ga kasnije. Znači, ovo, Pera Detlić V2.0, onda da vam pokažem šta sam još sagradio. Sagradio sam neke nove stvari. Čekaj, samo da, kako se zove, njega level upujem. Da vam pokažem, vidite zatvor čoveče šta sam napravio, zatvor, zatvor do jaja, brate mili, vidi ovo. Znači imamo i da tejmujemo sada, razne živujke. I kako se zove... Šta sam još htio da kažem... Imam bre... Našao sam, kako se zove... Kad bi se samo izbistrila jebeno... Ova... magla. Da bude lep video, ne, mora bude ružan, da bude patetik. Da me kritikuju moji mesari. Što imam ovako... Evo mi ga, evo ga. Ne. Nisam to hteo, čekaj. Da vratim malo staminu, znači njega ima da temujemo ćemo Terazina u današnjoj epizodi. Znači njega sam našao i rekao sam, ajde da ga temujemo, ja volim Terazina, ono, finje, a nije toliko... Čekaj, ajde da ga level upujem. Znači, a tek ti je sranje čoveče, moraš to da popravimo. Eno ga čoveče, eno ga. Kako ne mogu ga vatim? Oooo! Napadaj druge ko hoćeš, level 172! Nema veze, budiš, nema veze, napadaj ko hoćeš. Druge, napadaj ko hoćeš, nema ništa. Samo da mi dođemo do zatvora. Ima sve da bude kako treba. Ajde, nećeš ti valjda umreti. A jebote, ne mogu da verujem da mi je ovoliko health skinuo, sine! Ajde jedi čoveče, moramo da ih ishilujemo da ga ubacimo. Ne sve onda bude na slobodi čoveče, on je preopasan. I koliko mu healtha skinuo jebote, nisam ih provalio. Ja mislio neće toliko mu skina, ono skinuo mu, boga oca mu skinuo jebote. Ajde.
2000 moraš da mi se napuniš, inače smo out. Dobro. Mislim da sam sad manje više spreman. Da pokušam ponovo. Tako. Jesmo im ga bacili. Treća sreća! Treća sreća! Ajde da ga oborimo sada. Ti idi na pas. Čekaj. Na pasiju mora da te stavim, čovječe, strah me. Ej, aj, special attack! Mogu da to da te stavim! Turret mod. Pasiju. Dobro. A ja imam da pripitomljavam. Ajde, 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 čovječe, moramo da pripitomimo. Dobro je što su jako visoki ovi zidovi, pa ne može nas pa ne može nas pa ne može nas dofati. Prijatelju, ideš u 69 armiju, prijatelju. Se odupireš, ideš u familiju moj, u moju familiju, deo našeg kanala ima da budeš, ima da mi stvariš mnogo, brate, ima da mi budeš, da mi stvoriš novu armiju, druže, da napadamo zmajeve i Maniforu i onog zmaja, nemam pojma nekog Viberina, nemam pojma ni ja. Ne brini se ništa! Srećo, ima da budeš deo naše familija! Džaba begaš, druže! Nema ti spasa od mene! Da ti viđeš i u deo mene ućeš da crkneš! Nešto sa vas će se dogoditi! Ajde, pristavljavaj se brže, jebote! Ajde, peračka, ajde! Sad ti dodo, pa begaš tako, a? Kakav si to deo moje... budući deo moje armije, moje 69 armade koja će da pokorava Kosove, a? Po ovoj Ragnarok makri. Mora budeš hrabar, čovječe, zapravo... Stvari ne moram, možda budeš kukavica, ja to postavim. Treba stati kada se povučeš, kad si ispred jačeg neprijatelja, a to sam ja, Melianta 69, King of all dragons, bitch! Ako i mogao da padeš, ja bi bio stvarno presrećan. Ajde. Ček, trebaju nam običke. Ajde! Tejmuj se! Aj, ima da te poljubim još jednom, ali to je to. Vidi ga. Ej, shut up! Ovo nije vrnuto. Ti si uvrnut, ne ja! Okej, osjećam se pomalo blesavo, ljudi. Valjda će se uskoro pripitomi. Stvarno se osjećam malo blesavo. Što imam dobre brkove. Što sam zgodan i seksi.
Svaka bi me htjela. Ajde čovječe. Šta ti toliko treba? Krčeš? Ha? Pje, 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 pje. Ti nisi normalan. A vidi ga. Čovječe, ti ko da si nešto u rodu sa Petlom ili Dodom. Vidi. Vidi ovo. Znači ima kanđe kako se zove ovaj bre. Čekaj. Ajde da dovedem njega pa ću onda da ispričam šta ima i šta nema. Ima ove peraške od Dodo-a, ima brate mili, to je perje od Dodo-a, ima perašku od ribe, ima kanđe brate mili, šta ti ovo jebote, šta radiš s tim, kopaš nos? Znači ima i kanđe od, nemam pojma, grizuja. Ima kljun Petla, ima i ovo glupost od Petla. I ima brate mili rep od, nemam pojma, Dabra. Šta si ti čoveče, ti nisi... Vidi moju bradicu čoveče koja u stvarnosti, šta je ovo? Vidi ga. Usro si me, sram te bilo. Kakav si to ponašaš prema budućem gospodaru? Kaži malo poštovanja mamu ti jebem. Sram da ga bude. Tako se ponaša prema meni koji sam mu dao sve živo moguće. 69! Piše 69! Puste ovo. 69! Sad više nije 69, sad je 7000 da. Mislim 6900, 69! Ja berem ove bobe. Da se drogiram. Hajde da te nadrogiramo još malo, moramo se još drogiramo. Da ostaneš spavan. Šta je bilo? Jaj, zaboravio sam da ti dam ime, Jaj, izvini, Azula, zaboravio sam da te imenujem. Tako, da te poljubim. Azula, ja zaboravio da te imenujem. Nemojte ljudi, molim vas da se ljutite, nemoj ni ti molim te Azula. Enable mating. Jel to znači da ja tebe mogu da razmnožavam? Jel ja stvarno mogu da te razmnožavam čovječe, možda da imaš bebe male. Morat ćemo to da isprobam. Nisam znao da može Wyvern da ima ko bi rekao čoveče? Ne, treba meni options. A super to što ti možda imaš, a ne u turret mod. Nego ajde mi u options. Ništa. Ajde da te prvo level upujem. Pošto sam očigledno poprilično smotan. A evo ga ovdje, jebote, život, pomuči se, evo. Zula. Nisam stisnuo na dami. Zula. Sad si ja Zula, drugarice. Što si lepa. Jel ideš kod zubara nekog? I očito ti malo ružao, nema veze, lepa si ovako. A što imaš čovječe ružan osmijeh. Da te poljubim. 11%, tek 11% ima se cimam koliko hoćete.
pripitomio se jebote! Ovako, nazvat ću te... Nazvat ću te... Znam! Zvaćeš se... Six. Zvaćeš se Six. Ko sad pa ti? Kuruš! Level, nemam pojma nijak koji, ne zanima me. Ja. A level 258, a pa da, zato što sam level upovo. Ti moraš da izađeš kroz onu kapiju kao da izgleda... Vidi nas! Ajde da ubijemo nešto jebot! Ajde! Crkni! Crkni! Ajde da skupljamo malo Fiber da vidimo kako Fiber skuplja. Ti si, koliko se sjećam, skuplja jako dobro Fiber. Jebote, skuplja Fiber. Sine, ti ga skupljaš, razvijaš. Vidovo, sine. Opa. Ajmo, Azula, izvini što sam te ostavio, jer se ljutiš mnogo. Moram samo da zatvorim kako se zove kapiju kad budemo sljedećeg sejmovali. Dinosaurusa u nekoj od narednih epizoda. Ajmo! A budala me svo vreme prati, pa šta me pratiš jebote? Čekaj. Tako. Pa šta me pratiš majkom u polju? Ovako. Nemoj me više pratiti. Okej? Jebote život koliko smotanih dinosaura. Ja nemam nikog inteligentnog ovdje osim samoga sebe. Znači, ti smutav koliko i svaki drugi. Ja se poradao imat ću bar jednog inteligentnog. Sam sam sebe. I to je bila moja sestra, dame i gospodo. 9 levela si dobio! Vidi ga, 24 health. Novi damage. Sine... 39.000 healtha! Uže... Jebote... Jebote paja patak. Ništa ljudi,
to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. U sljedećoj epizodi daću ime, kako se zove, našem novom pteranodonu i našoj novoj ptici, nemam pojma kako da je nazovem čovjek, ali baš je lepa. Znači crno, plava, tačno moj dizajn, tačno moj dizajn iz snova i to. I vidi mi se što više i više dinosaurusa imamo, kako vreme prolazi. Svako malo ode neki dinosaurus, ja bih ga. Pa ništa, vidimo se u sljedećoj epizodi, lajkujte, šerujte, komentarišite i kako se zove, preporučite svojim prijateljima, i oni gledaju. Ja sam Kuj Amazing, ja sam bolji nego bilo koji drugi youtuber. Jer ja sam Six Kraj kralj! Što sam još htjela kažem... Shut the fuck up! Da, što sam htjela kažem. Ako ne gledate minimum 3 puta ovaj video, ima čovječe da vam dođem kući da vam pošaljem Azula, Azula ima da vas skine, onda onaj tamo pozadi, to mislim da je on tih i povučen samo, nije druže, on kada ja samo zviznem, on vas sve pobije. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!